mene predstavi. Da nikad, nikad zora ne prišunja kraj prozora, da te odvedem. Kakvi stihovi, a? Amin. Da vidimo ko je dobio taj delikatan zadatak da opeva pesmu na ovom stihovi. A ti si već nastupala na festivalima, vidim da imaš svoje fanove. Podrška. Evo, dobro, imala si uspeha, dobila si nagradu, ali počinjemo iz početka. To je divna pesma, pesma Kao vatre, tako? A peva vam Marija Patilić iz Sreće.